Rusija ceni sve napore za postizanje pravednog i održivog mira u Ukrajini, poručuje šef ruske diplomatije Sergej Lavrov u vezi sa mnogobrojnim inicijativama za rešavanje ukrajinske krize. Potvrđujemo da cenimo sve napore u cilju postizanja pravednog i održivog mira, rekao je Lavrov za spoljnopolitički časopis Međunarodni život. Ruski ministar je istakao da se ni u jednom sukobu ne može doći do mira ukoliko nema poštovanja prava nacionalnih manjina, za što posebno nema alternative u Ukrajini, gde je ruski jezik uvek bio maternji za većinu stanovništva. Niko ni u Vašingtonu, ni u Londonu, u Parizu, Briselu ni reč nije rekao povodom jasno i više puta iznatog stava kijevskog režima. Uzet ćemo Krim, Donbas i druge naše zemlje i uništiti tamo sve rusko, rekao je Lavrov. On je također naveo da su afričke države na nedavno održanom samitu Rusija-Afrika u Sankt Peterburgu pokazale interesovanje da razumeju prirodu krize u Ukrajini i perspektive za izlazak iz nje.